ali ovog trenutka mi je najbitnije to da uključim Gilenca i da ga pozdravim. Ćao Gile. Dobro veče svima u panelu, dobro veče svima u chatu i dobro veče Tarebićima. Jemes, poseban pozdrav Boberu, Jemes koji je dugi niz godina uporno insistirao na tome šta izaziva plinu i osobu kad se zna, kad se zna. Ja sam kod Jocija pokazao šta piše na jednom određenom sajtu koji se bavi time, pokazat ćemo da ovdje malo kasnije. Ne znam se šta izaziva plinu i osobu. Okej, nije. Da.